Uništavaju nam živote već gotovo 30 godina. Deca nam beže iz zemlje, kradu sve što se krasti može. I meni i Bošku kažu da smo agresivni. Ja sam ljut i ne poštujem ih, krivi su mi. Razumem da niste navikli, ali na taj vaš način smo stigli do ovde. Mora promena. Pa, ja sam stvarno ljut, ja ne znam za vas. Meni ovoga preko glave, uništavaju mi zemlju koju volim, ubijaju generacije ljudi, deca nam beže iz zemlje i ja, osim te reči ljut, ja ne znam šta drugo mogu da kažem. I sad imamo gomile savjetnika koji nam pričaju kako treba polako, fino, kako treba da sarađujemo sa ljudima koji su nas praktično doveli do ovde. Odnosno ta politika u Srbiji gde svako može sa svakim, gde se ližu kad imaju neki zajednički interes, ja to ne razumem i neću u tome da učestvujem. Znači, tražiti od nas da ne kažemo popu pop, a bobu bob, to jednostavno ne može. Ja bih morao da budem drugi čovek za to. Da od nas možete da očekujete, od mene možete da očekujete, da vam direktno u lice kažem ono što mislim. Ja sam iskren, idem srcem, znam šta želim i to se neće promeniti. I jeste moguće foliranje, moguće prenemaganje, moguće da se pravite žrtvom, da kukate. To nije naš način. Ja govorim ljudima ono što mislim. Ja znam imam mnogo dušebrižnika koji onda daju savete da to ne valja, to nije dobar medijski nastup i tako dalje, treba da se foliramo. Pa znate šta, mi smo to foliranje, taj način koji nam preporučuju, probali evo 30 godina. Pa kako nam ide? Znači, ovi savjeti kao, pa mi smo sve to čuli, pa šta me briga što si čuo, pa kazat ću ti još jednom, jer to je suština problema. I neću da pronalazim folove kako da te prevarim, da poslušaš šta je problem, ili ćeš razumeti ili nećeš razumeti. Ja ne znam da li ćemo uspeti, ja znam da nećemo odustati, jer znamo gde je problem. Partokratija jeste problem, medijski mrak jeste problem. I možda vam treba neko ko će biti lep, pa će vam lepo govoriti, maziti krave, slikati se sa decom i praviti ostale gluposti koje se prave u Srbiji. I svi se kao prave nevešti, svi vole onako lepo da razgovaraju, a nama životi propadaju. Pa deca su vam napustila zemlju, unuci vam se rađaju u inostranstvu, a vi tražite lepo, pa ne može sa ljudima koji su doveli do ovoga, to jednostavno ne može. Sa njima može samo kontrola, mora da im se kaže kako jeste i treba da znate šta od nas možete da očekujete. Znači, mora promena, kako je rađeno do sada, ne valja. Imamo jednu potpuno nameštenu igru, u toj potpuno nameštenoj igri imamo nameštene medije, Kurtine, Murtine, razne udbe koje praktično sve to organizuju. Imate priliku da glasate za iskrene ljude koji zaista hoće promenu, a to je lista broj 7, Dosta je bilo i Dveri, da ovi odu, a da se oni ne vrate. To što smo kazali, mi zaista i mislimo. Mora drugačije, mora promena.